Ćao svima, dobrodošli. Sačekat ćemo još nekih minut, možda dva, pre nego što krenemo sa panel diskusijom, da se još okupimo, tako da uskoro počinjemo. Pre nego što počnemo, samo proverite da li nas čujete. Ako nas ne čujete, slobodno pišite ovdje u četu, pa ćemo da rešavamo probleme. Nadam se da nas dobro i vidite. Evo, možemo lagano da krenemo sa uvodom, da vas uvedemo zapravo na koji način ćemo voditi ovu panel diskusiju i kako ćemo da... Ups, samo sekund. Pardon. Ovako, ukoliko budete imali bilo kakvih problema ili možda neko pitanje, molimo vas pišite na četu koji se nalazi sa vaše desne strane. Moderatori ovog panela, da tako kažem, bit ćemo Igor Spasić i ja, a Iva Jovanović je takođe iz Hip Space organizacije i ona će biti tu da nam pomogne oko bukvalno svih tehničkih problema, da nas podsjeti ako nam neko pitanje promakne i da nas možda podsjeti ako zaboravimo na vreme ili malo odužimo razgovor. Ono što je bitno je da vam samo napomenemo da ćemo imati dva bloka ove diskusije. Prvi blok će trajati 45 minuta, onda ćemo imati pauzu od 5 minuta i na ovaj isti link ćemo se vratiti takođe i započeti drugi blok. U samom prvom bloku diskusiju ćemo započeti sa našom gošćom Andrejom Gluščević, a u drugom bloku sa našom gošćom Jelenom Adamović. I pre nego što krenemo, još jednom bih se zahvalila našim gošćama što su se odazvale ovom pozivu i što će razgovarati sa nama i podeliti iz ugla svojih ekspertiza o otvorenim podacima i tako da eto, želim vam da budemo svi otvoreni u ovoj diskusiji, da pišete, prozvaćemo vaše pitanja i hajde da budemo onako u jednoj pozitivnoj i otvorenoj atmosferi i da zaista razgovaramo o ovim bitnim temama. Pozvala bih u ovom trenutku Igora Spasića da se uključi i da započnemo i krenemo sa ovim pitanjima. A pre toga, možda, Igore, evo, razmišljam sada da pitamo ipak prvo Andreju Gluščević da nam se ona predstavi pa da krenemo sa pitanjima. Ok. Kako hoćete, ajde, birajte. Eto, može. Može, prvo predstavljanje, prvo dobrodošli. Hvala vam svima što ste se uključili, to je prva stvar. Moje ime je Andreja Gluščević i najteže mi je uvijek da odgovorim u stvari to šta sam ja. Moje ovako zanimanje je po obrazovanju istoričar, a inače sam Open Data Specialist i Lead Project Manager. Mislim, to je sad tako ovako malo zvuči komplikovano, a u suštini ja sam neko ko živi, diše i hoda otvorene podatke. Eto. Da, i tvoj doprinos je zaista veliki u ovoj oblasti i zaista nam je drago što ćeš upravo da pričaš sa nama o tvom iskustvu i o tome i o samim otvorenim podacima. Kako hodati otvorene podatke. Da. Kako hodati otvorene podatke, to je to. Hvala ti puno još jednom. Igore, izvoli. Ćao. Pomenula si, evo, krenut ću vam sa pitanjima, dobrodošla, jel te? Hvala vam na pozivu. Pomenula kako hodati. Delo je neobično da se upotrebala baš to reč hodati. I pre nego što to krenemo da se bavimo time, zašto treba hodati otvorenim podacima i primetio sam jednu krilaticu, rekla si, imate u vašoj publikaciji piše otvoreni podaci za otvorene ljude. E pa kakvi su ti otvoreni ljudi koji zaslužuju, da kažem, otvorene podatke? Prvo, otvorene, ja uvek kažem za otvorene podatke jesu potrebni otvoreni ljudi, a najbitnije ih je naći. Prvenstveno na lokalnom nivou na kome ja najviše radim, najbitnije je naći te otvorene ljude koji su spremni, možda i ne znaju tačno šta su otvoreni podaci, ali su spremni da menjaju stvari. Spremni su da rade bilo šta što će unaprediti kako lokalna samouprava funkcioniše. I to je ono što je jako bitno. Kada imate otvorene ljude za rad, vrlo lako ćete vi na kraju otvoriti te podatke. Ali su vam potrebni partneri, pogotovo na lokalnom nivou, koji su spremni i razumeju zašto je to bitno.
mi smo se susretali sa raznoraznim stvarima i ja sam s tom u pripremi ovog svega pričala, Igore, na što smo mi nailazili na lokalnom nivou. Prvo što je problem za neko ko dolazi iz organizacije civilnog društva, civilni sektor obično uopšte ne zna sa čim se susreće lokalna samouprava, u stvari koje su to prepreke da bi uopšte te podatke otvorili. Za početak, koliko su edukovani tehnički da bi pripremili podatke u tom nekom mašinski čitljivom formatu, do toga kakvu opremu posjeduju i svega ostalog. To su neke prepreke realne koje postoje na lokalnom nivou i ono što smo mi uradili pre nego što smo uopšte počeli sa lokalom da radimo i da radimo na tom procesu otvaranja podataka, jeste, mi smo napravili jedan upitnik koji je posle prerastao u jednu publikaciju, koliko uopšte ljudi na lokalu znaju šta su otvoreni podaci. U stvari, ideja nam je tada bila da im ne objašnjavamo šta ih pitamo, nego onako pravo u glavu da pucamo i da im postavimo pitanja. I ono što nas je šokiralo jeste da većina njih nije znala šta, nije uopšte došla u susret sa otvorenim podacima, iako je pravni okvir već za otvorene podatke u tom trenutku postojao, i nisu uopšte, nisu razumeli šta će to nekom. Oni uvek pitaju, šta će to ljudima, šta njih zanima to, šta će njima ti podaci, kao to je nama za rad, kao šta će to njima. E, to je ono sa čime se susrećemo, ali na kraju, hodanjem kroz te otvorene podatke dođete do tih otvorenih ljudi i onda kreće taj proces i neverovatno on je onda nezaustavljiv. Pomenula si lokalnu samoupravu, recimo, to je nešto što možda ljudi ne znaju. Da kažem, do sada smo i mi pričali, uglavnom smo pominjali tu neku državu sa velikim D koja treba da obezbedi te podatke i tako dalje. A ja vidim da si ti radila najviše, da kažem, sa lokalnim samoupravama, znači sa lokalnim nekim organima. Zašto se radi sa njima i kako je to u drugim isto državama? Znači, da li se odatle kreće i kakvi su sve podaci koji se nalaze u tim lokalnim samoupravama i i dalje, kakva je razlika? Znači, da li postoji neki koji su, ono da kažem, bogati tim podacima, a druge ne? Dobro je pitanje. Ono što jeste, najveći broj procedura se dešava na lokalnom nivou. Znači, ljudi žive na lokalu, u gradovima i u opštinama. Znači, i tu imamo neverovatan broj procedura koji se dešava i automatski se generiše neviđena količina podataka. I zato i jeste lokal u tom smislu vrlo interesantan za proces otvaranja podataka, jer ono što država na kraju posjeduje jeste to što jedinice lokalne samouprave izveštavaju državi i onda država ima te podatke. Znači, jedni bez drugih ne postoje. A u stvari, da bi se unapredili i servisi i sve ono kako naši gradovi i opštine funkcionišu, potrebno je da otvoriti te podatke. U stvari, vi kada otvorite podatke gde se sve kante nalaze, vi možete da unapredite način na koji se prikuplja đubre, kako se reciklira i sve ostalo. Znači, to su jako bitni podaci i automatski mogu da utiču na to da se servisi, koje opet koriste građani, unaprede. I to je jako bitno. I zašto je u stvari... Zašto brzo shvate ljudi na lokalu zašto su otvoreni podaci bitni, ili oni su neki preduslov za razvijenje smart city koncepta na lokalnom nivou. U stvari, korišćenje tih podataka za ono što bi na engleskom rekli evidence-based decision making i za kreiranje pametnih gradova. Sjajno. Pomenula si pametne gradove. Kakvi su to pametni gradovi budućnosti, odnosno kako tu, dakle, otvoreni podaci pomažu? Navela se ovaj primjer, ali znam da imaš još par koji bi mogla da podeliš. I, i da li su ti gradovi, da kažem, ono, kad zamisli, kažeš pametan grad, očekuješ futuristički, ono. A da, mi obično očekujemo da nešto leti i skače. Da, da leti, ono, jest, povratak u budućnost. Tako da, međutim, pretpostavljam da nije tako. Ono zašto kažemo da su otvoreni podaci bitni, prva stvar je način na koji se donose odluke i strategije određenih gradova i opština. A da bi se doneli na realnim osnovama, potrebni su podaci za to. Zato su i opet bitni otvoreni podaci, da bi se strateški dokumenti, ono kako naši gradovi i opštine funkcionišu, kreirali svoje politike bazirano na realnim podacima. To je prvi korak. Znači, ono kako se osmišljavaju gradovi. To uopšte nije stvar tehnologije, 5G, to su obični podaci vezano za strateške planove.
Druga stvar je korišćenje podataka za, u stvari takvih sa raznih senzora i to da bi se u ovaj oni preklopili, koristili za nešto, pa mi znali kakav nam je vazduh, kakav vazduh dišemo, koliko smo zagađeni svetlošću ili nismo, da li nam je ovaj servis dostupan ili nije. Sve su to stvari koje su jako interesantne i koje se sve nalaze na lokalnom nivou. I to su sve stvari sa kojima se susrećemo svakodnevno kada počnemo da radimo. A obično kada sa lokalom radimo, oni kažu, koji je to primjer? Dajte nam primjer tog pametnog grada. Pametan grad kao takav je u stvari ideal. On ne postoji. Postoje neka pametna rješenja koja su urađena i ono što jeste cilj jeste da od svakoga uzmemo po nešto, neko je na pametan način nešto rešio i napravimo u stvari ideju kako bi idealan taj pametan grad. Ali kao i svaki kompjuter koji kupite onog trenutka kad izađete iz prodavnice, postoji bolja verzija, uvijek postoji bolja verzija pametnog grada. I u stvari, pametan grad jeste kombinacija tehnologije, otvorenih podataka i pametnih ljudi koji pametno donose odluke za svoje gradove i pametnih građana koji znaju kakve servise žele. Znači, mi ne možemo da imamo pametne gradove bez pametnih građana koji nešto traže. Dok ne tražite, nećete dobiti. Ne može neko da vam samo... Nekad vam i daju, a to nije vam bilo ni potrebno. Sjajno. Vratit ćemo se na to pitanje. Tvoja priča sledi da bi došli do tih podataka, jel te, digitalnih, moramo dosta da radimo, odnosno ti, jel te, moraš dosta da radiš i sa ljudima. I kao što si pomenula, kada jednom ljudi razumeju šta je to, oni nailaziš na to da se otvaraju i da hoće da rade na tome. Kakve si sve probleme, ali da kažem, ono, realne da kažem, probleme nailazilo na tom putu? Znači, osim nerazumevanja šta su podaci, da li postoji nekakva bojazan isto o sigurnosti, o različitim tumačenjima tih podataka, šta se to može da bude, šta je to sve problem tebi da se ti podaci otvore? Pa prvo, znaš da se ljudi kada jako dugi vremenski period, a ljudi koji rade u lokalnoj samoupravi obično se zaposle tu i dočekaju penziju na tim pozicijama, doživljavaju podatke kao svoje. I to je ono često sa čime se susrećemo na lokalnom nivou, kaže šta će njemu moji podaci? A onda vi kažete kako vaši podaci, to su podaci svih nas, mi plaćamo porez, znači time se puni budžet, to su, bez građana nema tih podataka. Kaže, znate koliko ja godina na ovome radim, zašto će to nekom, kako ja sada dam to što sam ja tolike godine radio, da podelim moj rad pa da ga imaju svi. E, taj odnos prema podacima da su njegovi, da nisu niči, i da nema tu deljenja, to je neka od stvari sa kojima se susrećemo. Onda imamo problem sa zarobljenim podacima. Evo baš ću da dam na primjeru Niša. U Nišu njihov sekretarijat za zaštitu životne sredine radi raznorazne izveštaje o buci, zagađenju, svemu ostalom, ali svi ti podaci su zarobljeni u nekim lepo urađenim PDF formatima. Zašto? Zato što ne pišu izveštaje oni, nego angažuju treća lica po ugovoru. I onda ti ljudi prikupljaju sve podatke i u formi izveštaja dostavljaju njima te podatke. Ono što jeste problem, što onda u tim svim lepim tabelama u PDF-u zarobe te podatke i ti podaci više nama nisu dostupni. Oni su očno vidljivi, ali mašinski nisu čitljivi. I kada sam razgovarala, pošto kažem ja sam prehodala podatke, kada smo u Nišu otišli u sekretarijete, rekla sam jel postoji mogućnost da od u stvari firmi koji vam rade te izveštaje vezano za buku i za zagađenje, da li je moguće da vam oni dostavljaju i taj mašinski čitljivi deo izveštaja, oni su rekli ne, mi moramo da menjamo način na koji ugovaramo stvari. E, to je onda potpuno procedure koje se menjaju na lokalnom nivou. Znači da bi se i podaci otvarili, potrebno je menjati procedure koje se dešavaju na lokalnom nivou. To je još jedna od prepreka. Jer kada dolazite iz organizacije civilnog društva, vam je sve lako. Ja sam odlučio, želim to i sutra ću to da uradim. Na lokalnom nivou i kada vi počnete da radite sa jedinicama lokalne samouprave, postoje gomila procedura, papira, zahteva, odobrenja i ne može to tako kako smo... I tu se i mi učimo kako da radimo sa njima. Mislim, učenje na obe strane. Jasno.
šta je kvalitet podataka je nesumnjivo bitan, je li tako? Znači, rekla se da ovi PDF-ovi koji su vizualno lepi ne pomažu nam mnogo jer nisu mašinski čitljivi, je li tako? Šta je sa osvežavanjem podataka? Dakle, ako neka samuprava i da podatke, da li koliko uopšte, mislim više sa tehničke neke strane, pitam koliko smo danas, na kom smo nivou, gde se nalazimo, koliko mi uspevamo da to osvežavamo i da nekako što više izmislimo čoveka iz tog procesa u smislu da ne zavisi od tamo nekog jasno. koji sedi. Da. Pa ono, na što bi se ja prvo vratila, to je kvalitet podataka. Mi bez obzira što imamo neviđenu količinu podataka, problem jeste kvalitet tih podataka. Jer često, i to je nešto na čemu u budućnosti mora jako puno da se radi. Znači da poboljšamo kvalitet podataka i količinu podataka koje u određenim setovima podataka koji se objavljaju. Problem jeste što proces otvaranja podataka nije još uvek uređen. Znači, ko šta radi, šta je čiji posao. I mi smo do sada imali neka dva modela koje smo primenjivali u procesu otvaranja. To je jedan da se na lokalnom nivou osnivaju radne grupe za otvorene podatke, to je da svaki sekretarijat, svako javno komunalno preduzeće delegira jednu osobu iz sektora koja će biti zadužena za proces otvaranja i da ona podatke dostavlja tom nekom glavnom u radnoj grupi i da on na nacionalnom portalu otvorenih podataka otvara te podatke. To je jedan model. A drugi model je da svi oni posebno, svaki sekretarijat javno-komunalno preduzeće otvara te podatke sam. Ovo kada je centralizovano i kad postoji taj neki open data chief, to je jedno dobro rješenje zato što on može da kontroliše taj proces i da ih u stvari podsjeti da treba da ažuriraju podatke, jer ono što je problem jeste da oni misle da je to igrala je samo jedno leto ili one hit wonder, mi sad objavimo podatke i ne moramo nikad više. To su sve neke dečije bolesti sa kojima se mi sada susrećemo i sa kojima se borimo i na kojima treba još raditi. Ono što je dobro, iskristalisali su se tu već neki gradovi koji jako lepo rade taj posao, ali je potrebno da i oni budu u stvari motivatori za druge, taj peer-to-peer exchange, da se sarađuje i sa drugima i da oni povuku druge jedinice lokalne samouprave da otvaraju svoje podatke, da to nije ništa strašno. Meni je super rečenica Dragane Bečić iz Kancelarije za IT je upravo, kažeš, kao otvorio je ne znam koji grad u svoj budžet i kao šta, otvorio je 15. Šta se desilo 16. Ništa. I u stvari ljudi koliko se plaše da otvore svoje budžete ili da rade, u stvari ništa se ne desi, to nije toliko strašno, samo mi moramo da naučimo da to nije toliko strašno. Način na koji sam ja u saradnji sa UNDP-em, na primjer, pokušali da pokažemo koliko su u stvari otvoreni podaci bitni, to je bio taj famozni Google Transit, kako smo u stvari manifestovali naše podatke na Google mapama i napokon imamo Google Transit u 5 gradova, ako Bog da, bit će 6 u Srbiji. I to je bio način da pokažemo kako to stvarno rade otvoreni podaci kad vi vidite njihovu manifestaciju na Google mapama. Možeš baš oko toga malo, to mi je bilo jedno od pitanja, da podeliš kako izgleda uopšte raditi kada jedna država treba nekoj firmi kao što je Google da podeli te podatke. Dakle, kakve su bili zahtjevi sa obe strane i da li uopšte bilo, znači, šta je to problem? Evo ovako, u stvari, kroz taj projekat koji smo radili, koji je Palgo radio sa UNDP-em, to je podatke otvori na mapi se stvori, jedna od stvari je bila da razmišljamo što više o otvaranju tranzitnih podataka, pritom možda nije bio zahtev projekta da uradimo GTFS, to je Google Transit. Ali ja sam tu imala neviđenu sreću da opet radim sa otvorenim ljudima i tako se meni desio famozni Kragujevac, gde sam u njihovoj GAS-u, znači Gradskoj agenciji za saobraćaj, naletela na Savu Erića, koji je jedan fantastičan znalac i profesionalac u svom poslu. I kada sam došla kod njega, počeli smo da pričamo o procesu otvaranja podataka. U stvari, da bi se kreirao taj Google Transit, potrebno je nekih 12 fajlova, potrebno je mnogo podataka, od toga, od svih šifri stajališta, naziva stajališta, svih trasa kojim se kreće autobusi u A i B smeru, svim prolaznim vremenima po stajalištima, i sada vas ne opterećujem, od toga se generiše 12 fajlova koji se zipuje i uploaduje na Google. Ja sam rekla,
pošto ja nisam tada znala Google Transit, rekla sam, Savo, bi vi bili raspoloženi da mi to otvorimo, pa da vidimo da se pojavi neko ko bi sve to spakovao u, ovaj, u GTFS format i napravio Google Transit. I on je rekao, kad god sam ga pitala, ili imaš te podatke? Naravno da imam. I čovjek je krenuo, ili imaš ovo? Imam. Ili imaš ovo? I sad, znate šta, kad imate tako proaktivne ljude, vama je neprijatno da mu kažete da nešto nećete. I završim ja to moje hodanje po Kragujevcu, vratim se kući i kažem, ja ovog čovjeka ne sam sad ja da razočaram. Znači, moram ja nešto da uradim. I kao, kako ću sad ja njemu da vratim? I normalno, kao neko koje, kažem, po obrazovanju istoričar, ako sam nešto na fakultetu naučila, naučila sam puno da čitam. E, onda sam ja uzela i pročitala famozni manual za Google Transit. Čitala, čitala, izgleda ga lepo pročitala, s obzirom da mi sad imamo ovaj, tolike Google Transita u Srbiji. I otišla posle nedelju dana i rekla, ajde, Savo, nećemo samo da otvaramo ove podatke, ajde mi da zapakujemo ceo Google Transit. I tako je počela moja borba sa Savom, Savina borba sa GTFS-om, moja borba sa Indusima, i tako smo se mi rvali, rvali i na kraju dobili taj famozni Google Transit. Ono što je interesantno u tom procesu, Google ne radi na majkini. To ja svima kažem. Mislim, mi smo navikli da kada imamo podatke, majke mi to je tako. Znači, Google-u ne mogu da pošaljem podatke, kažem majke mi, to je Sava rekao da je to tako na majke mi. Znači, morate da posjedujete, da validirate svoje podatke. E sad, to je proces, ne znam koliko vam je interesantno da vam pričam o samom tom procesu, kako ide to, kada vi zapakujete podatke, vi ih uploadujete u tom zip fajlu, tih 12 setova podataka, vi u stvari uploadujete na Google Transit dashboard i tu ima automatska validacija podataka. Znači, Google ima automatsku validaciju i sad ako budete crveni, doviđenja, prijatno, ne valja, aj ponovo. E, ako ste žuti, tu vam on da, ali to vam je sve stvar sad da morate da ispravljate. Ovaj, i te žute, ovaj, ti warningsi nisu opasni, ali moraju da se sredi. Ne možete baš se 10.000 warningsa da otvorite GTFS. To znači da vam ovako idu autobusi. Ovaj, i tu kreće sad taj proces validacije. Na kraju, kada ste vi zadovoljni kako sve to izgleda, pošto ste vi u tom nekom test okruženju, ako ste zadovoljni sa svim kako to izgleda, vi onda zahtevate od Google da to ode live. U trenutku kada odlazi live, taj dashboard više nije samo automatizovan, nego dobijate i svog ličnog indusa. Ovaj, ja sam u ovom procesu dobila silne induse, jednog sam i penzionisala. Ovaj, i to je onako jako interesantno, zato što oni za sve traže validaciju. Pa ćete vidjeti, ako i kada budete gledali Google Transite koji postoje u Srbiji, na primjer u Užicu trase nisu ofarbane. U Subotici jesu, u Beogradu jesu. Zašto? I način na koji validirate vi to. Vi ne možete da stavite da vam jedna linija bude žuta, druga crvena, treća. On vas pita zašto. A onda vi idete pa slikate stajalište, pa kažete vidite ovdje su ovakvi autobusi, pa onda idete na sajt, pa kažete ovdje su ofarbane tako nalepnice, ovdje su ofarbane tako i sve. Znači, nema ništa na majke mi. Znači, morate sve sliku, screenshot i uzorak bubrega. Ovaj, I sve ostalo, da validirate te podatke. I sve, kada prođe sve to, onda oni traže još posle, kada su zadovoljni s celim tim procesom i kada rešite sve vaše issues, a onda mogu da vam ispričam jedan lep issue kako sam imala. Ja sam, ljudi iz Google-a nisu znali da sve Google Transite radim ja, jedna žena, a da nije taj čovjek koji se potpisuje. Jer ja sam se potpisivala, pošto da bi uopšte radili Google Transit, to potpisuje ili jedinice lokalne samouprave ili prevoznik. Ili njihovo javno komunalno preduzeće. I tako sam ja bila Andor, Sava i razne imena sam imala, a Indusi nisu znali da je to sve jedan isti čovjek. U jednom trenutku ja sam dobila gospodina Ankita i u Kragujevcu i u Subotici. I, ovaj, i on mi šalje, kaže, sve u redu, ali vam ova trasa ide preko krovova, ne može ovako da ide autobus. Ja kažem, Ankit, nema problema, ja ću to popraviti, ali vaša trasa nije dobra. A on kaže, kako nije dobra, jer vidite da vam ide preko autobusa, preko krovova, ja kažem, jeste, ide preko krovova u Kragujevcu. To vam je Dragobraća, linija broj 1 u Kragujevcu, to ste juče poslali Savi Jeriću, ovo sada pričate sa Suboticom. Tada sam srela Ankita
i više nikad. Sutra sam dobila vušagru i onda sam se družila sa vušagrom. Sad sam za Beograd dobila nekog novog, pa sam se s njim razgovarala pre neki dan. Morala sam da mu šaljem slike svih radova na Savskom trgu, jer mi nije verovao da smo prešli sa autobusa na tramvaje, su radili Savski trg, pa sam morala da šaljem i isečke iz novina i slike gradilišta i da se to još gradi i da je jedna strana i tako. Ja kažem, kod Google-a nema ništa na majki mi. I često ljudi kada kritikuju Google Transit kažu ti si to uradila kako si htela, nema kako sam ja htela, to jeste standard, tako jeste nastao Google Transit, nema ništa kako ja hoću nego kako pravila propisuju. I to jeste ono što mi želimo u budućnosti za sve podatke koje otvaramo, da imamo standard, pitanje kako se radi. Da. Da te baš prekidam, to je upravo moje sledeće pitanje koje imam zapisano ovdje, standardizacija. Raditi sa Googleom naravno zahtjeva te standarde. Šta je sa standardima kod nas? Znači, da li ih ti praviš, ko ih pravi, kako to sve ide, kako to sve izgleda? Za početak, kad je počeo proces otvaranja podataka, nama je bilo drago samo neko da se otvori. Znači, da na nacionalnom portalu otvorenih podataka otvori svoje podatke, a onda, znate, kad taj uzorak postane veliki, onda vam to, ajmo sad malo da idemo korak dalje, ajde da to budu malo čistiji podaci, jer u početku smo imali raznorazne primjere, imali smo primjere da ti podaci jesu u Excelu, ali to nije, pritom suštinski Excel nije mašinski čitljiv, ali ono što može da se napravi od Excela, to je comma separated value, jeste, ali ako tu imate onečišćenje podataka, ni to nije mašinski čitljivo. I onda naučiti ljude prvo pravilima, da ne možete da farbate tabele, da ne možete da spajate ćelije, da nama trebaju ružne i jednostavne Excel tabele, a ne one napravljene za štampanje. I to je prvi neki korak. Znači, naučiti ih da su stvari Excel tabele koje su mašinski čitljive vrlo dosadne, jer su onako, nemaju farbu, nisu spojene, ništa ne skače ovo, ali je jako dobro za obradu. To je prva stvar. Druga stvar je da imamo standarde, da bi u stvari mogli da radimo raznorazne stvari, potrebni su nam standardi i potrebno je, ono što sa čime se često na lokalnom nivou susrećemo, jeste kada vi dođete na neki lokalni, kaže, a dobro, šta da otvorimo? I onda kažu, dobro, a recite nam vi šta da mi otvorimo kad mi imamo toliko toga, od čega da počnemo. Vi kažete, počnite od nečega. Oni kažu, dobro, i ne urade ništa. Ono što jeste ideja da se napravi neka lista podataka koje će se otvarati, to je otvaranje podataka po svrsishodnosti, pošto nisu svi podaci jednako zanimljivi, neki podaci su malo zanimljivi i neki su malo manje zanimljivi. I u stvari da se propiše ta neka lista podataka koja bi se otvarala i kada na lokalnom nivou pitaju šta je to, a vi odmah date listu i kažete ovo je za početak lista tih podataka koje treba da otvorite, a onda da uz to ide i neki propisani formati kako se to otvara. To su sve koraci koje treba da polako krenemo da ih sprovodimo. To je ono na čemu se radi. Važno. I mi kao kroz HipSpace, evo, možemo ponuditi tu neku tehničku ekspertizu sa te strane otvaranja podataka, tako da, eto, možda računaš na to. Do sada smo pričali uglavnom o ovim podacima koji dolaze iz lokalnih samouprava, da kažem, iz države. Šta je sa nezavisnim izvorima? Znači, da li uopšte postoje podaci, da li uopšte postoji ideja o sakupljanju podataka koji ne dolaze, da kažem, iz samouprave? Znači, da li, recimo, lupam, neka firma ima nekakva istraživanja lična koja može da objavi šta god, ljudi sad ovih dana imaju ovih uređaja koje mere sve i svašta, jel tako? To su isto neki podaci koji se mogu, kažem, iskoristiti. Da, to je jako dobro pitanje i ja često kada baš o tome pričamo, ja pokažem ono što je uradila Barcelona. Barcelona je napravila neku smart city aplikaciju, u stvari koja radi, čije osnova su otvoreni podaci od strane države, lokalne samouprave i privatnih lica i individualaca. I u stvari tako su napravili jednu veliku platformu koja predstavlja ukrštanje svih tih podataka. Ono što mi treba da radimo jeste da se organizacije civilnog društva više aktiviraju i da one rade na tome da i svoje podatke otvaraju i da ono što u svom procesu rada kreiraju neke setove podataka, to otvaraju, ali to se još ne dešava. Ja često, to sam možda i tebi ispričala, pošto sam
pored svega ovoga što radim, i upravnica stambene zajednice, i kada sam htjela da, da ovaj, renoviram zgradu, ja sam krenula po zgradi i, ovaj, i pitala sam ljude da li su za to da se kreću. I svi su mi odgovorili da hoće i potpisali, a svaki pored toga što mi je potpisao rekao, ej, ja sam za, ali znaš, onaj pored neće. A koji pored? Recite mi koje te. Pa neću da se mešam, ali nemojte. Ovaj. Ja završim, moja zgrada ima 21 stan, ja završim sa 21 potpisom i ništa se ne dešava. I pitam se, dobro, u redu, a šta je sad ovo, zašto se ne dešava ništa? A svi su rekli da hoće. I onda sam shvatila ko je kočničar u priči. Ja. I onog trenutka kad sam ja počela da radim na zgradi i da sređujem i da skidam, farbam, krećim, e onda se desila promjena. I ono što i jeste stvar, jeste da se razgovara i sa organizacijama civilnog društva i sa drugim organizacijama, jeste da ne čekaju da neko drugi krene, nego da oni krenu i da se ovaj, proaktivno otvaraju podaci. Ova naša mala družina, mi smo jako mali ekosistem i ono što je bitno jeste da imamo ovakve događaje, da razgovaramo, da delimo iskustva, i da počnemo da što više sarađujemo i da ne bušimo jednu rupu dva puta, nema potrebe, zato što stvarno, ali da se udružujemo. Ja ne kažem da znam sve, ne znam mnogo toga, dobro bi mi došlo da imam partnere u svemu ovome i da radimo i da širimo ovu priču. Ono što jeste stvar, jeste da ova priča mora što više da se širi, da se ljudi zaraze otvorenim podacima, a ne koronom. Ovaj, tako da je to nešto na čemu stvarno treba svi zajedno da radimo. To nije ni moj, ni vaš, nego posao svih nas zajedno. Tako je, da osvestimo zapravo i vrednost tih podataka, jer ti upravo si odgovorila na moje sledeće pitanje, to je upravo šta mi možemo da uradimo. Kad kažem mi, ne mislim samo na nas, da kažem, iz neke te zajednice, ali evo, ima tu i firmi, IT firmi i tako dalje, koji tvrde da su proaktivne i pokazuju zapravo i to, tako da, pa eto, šta bi još tu mogla da kažeš, znači, recimo kao primjer u tim nekim drugim zemljama, kako izgleda ta saradnja, da li postoji ta saradnja između privatnog sektora i... Pa evo, dala sam ti sad primjer Barcelone koja je uradila tu platformu za Smart City i koliko je ona bitna, i Barcelona jeste neko ko predvodi tu Smart City komponentu i oni se dosta bave time, i u stvari i kroz takvu jednu platformu su pokazali koliko su otvoreni podaci bitni. Ono što jeste dobro kada mi kao građani otvaramo svoje podatke, da pristanemo da otvorimo svoje podatke, jeste da možemo neke stvari da menjamo. Često ja koristim primjer Italije, koje kada u jednom italijanskom gradu su hteli da menjaju rute za bicikliste, I onda su rekli, pa nemojte mi to da radimo i da nametnemo ljudima šta mi mislimo da je dobro, hajde ljude da pitamo. I zamolili su ljude da tokom mjesec dana šeruju svoje trase kretanja, znači da preuzmu aplikaciju i da šeruju svoje trase, i na osnovu toga, na osnovu tih heat mapa koje su kreirane i podataka koje su oni generisali tokom tih mjesec dana, oni su, ta inicijativa uradile potpuno novi način na koji su urađene te biciklističke staze. Znači, tamo gde je bilo zakrčenje, tu su pustili zelene talase, tamo gde su ljudi stajali da se odmore, što je bilo potpuno suprotno od onoga što su oni anticipirali, da će ljudi tu stajati i odmarati se, ljudi su potpuno stajali na drugom mestu, stavili su u stvari one šipke, onda, mislim, način kada ljudi dele, onda su mogli da unaprede servise. Sada mi stalno kažemo hoćemo bolje usluge, da bi neke usluge imali bolje, potrebno i da mi delimo podatke. To i jeste saradnja između, to je prosto dvosmerna ulica. Moramo da i mi nešto damo i da opet nešto tražimo. I mi često, publikacija koju izdao UNDP vodič za otvorene podatke sadrži jedan zahtev za otvaranje podataka. Vi imate pravni okvir koji vam dozvoljava, to je član 27 zakona o e-upravi, vam dozvoljava da podatke koje želite dobijete u mašinski čitljivom formatu i u tom vodiču koji se nalazi isto na portalu otvorenih podataka možete da skinete template za to, da popunite i da zahtevate da otvorite da vam se otvori neki set podataka. Znači, mi imamo pravni okvir koji nam sad dozvoljava da tražimo otvorene podatke. Ono što je ranije bilo kod zakona o pristupu u informacijama od javnog značaja, mi smo mogli da dobijemo očno vidljive podatke i da ih ovako nosimo, a sada možemo da dobijemo mašinski čitljive formate i da analiziramo te podatke. Što više ljudi krene takve zahteve da dostavlja, ja mislim da će ovaj naš ekosistem biti bogatiji za mnogo setova podataka.
Sjajno. Da se nadovežem samo na temu ovaj gradova, praktično time bi dobili da se grad prilagođava čoveku, a ne čovek grad. Grad po meri čoveka, jeste. Jer pametni gradovi u stvari nisu tehnologije, ta tehnologija služi čoveku i mi moramo da stvaramo okvire kako želimo da naši gradovi funkcionišu, a ne da nam se tehnologija desi, a da mi onda ne znamo šta ćemo sa njom. Super, hvala ti, pošto imam još 5 minuta koliko vidim na ovom Zoomu. Pa ništa, evo ovo je sad vreme za pitanje. Ako neko ima pitanje. Slobodno, pišite u chatu, javite nam se da još nešto pitamo Andreju, sjajna diskusija zaista. Baš je sjajna. Ako ima neko nešto da pita, ja sam otvorena sam za pitanje. Otvorena. I za pitanje i za odgovor. Bože, toliko otvorenosti. Evo sad, ako čekamo neko pitanje, meni je bilo imam jedno super iskustvo vezano za anonimizaciju podataka u Nišu. Ušla sam nogom u komunalnu policiju u Nišu i oni su rekli, jao, nemojte kod nas, mi nemamo ni internet, nemojte kod nas, mi nemamo šta da vam damo. Ja kažem, dobro, ništa, ja sam došla da mi malo popričam. I mi smo tako pričali sat vremena, ja sam gospodina čuo da on bio u Italiji, da je sve bio, sve sam se ja silno s njim ispričala. I on kaže, znate kako mi imamo akcije, mi sve radimo, mi sve zapisujemo. I kažem, znate, gde to zapisujete? Pa ima, Marija vodi, sad ću lupiti, Marija vodi jednu divnu bazu, to sve ona zapisuje što mi radi. Kažem, znate, mogu ja to da vidim? Kažem, možete. I ona otvori, žena, to je bila pesma za moje oči. Svi podaci komunalne policije unazad 3 godine sređeni kao apoteka. Kao apoteka. I ja kažem, izvinite, mogu samo da vas zamolim? Vidite ovu kolonu, ovdje su brojevi ličnih karata. Samo to sklonite, sad ovdje nazive, i onda sam išla do toga, pošto kad se anonimizuju podaci, postoji opcija, treba da se u stvari gleda to da se ne ide baš ni na ulicu, ni na broj, jer bi mogla opet ukazati na ličnost, nego da se ide na opštinu. Ja kažem, i ovo ugasite i to radite svake godine, a meni sad date. Kažem, mi nemamo internet. Ja kažem, imam ja USB. I tako sam ja sad divna 2 seta podataka izašli iz komunalne policije, oni su rekli da nemamo o čemu da razgovaramo. Eto, tako da uvek možete da nađete podatke kad ih najmanje očekujete i da čujete lepe priče ljudi. Sjajno, koliko je tu zapravo potrebna improvizacija u trenutku, da bi se ljudi opustili zapravo i otvorili, da ne bi doživjeli da je to neki sad napad na njihove lične podatke ili slično. Pa mi u dobu savremene komunikacije, ovoliki kanala komunikacije, mi ne komuniciramo. Mi smo zaboravili da komuniciramo. Mi se kroz mailove opuštujemo, popuštujemo, sve to lepo sa poštovanjem i sve to uradimo, ali mi ne razgovaramo. I u stvari kad počnemo da razgovaramo, mnogo bolji su rezultati i u stvari tada se ljudi otvaraju. Zato što svako voli da njegov rad bude prepoznat i da u stvari pokažete poštovanje prema tome što on radi. I tu se dešava promjena u stvari. Kada čovjek bude prepoznat u stvari, taj bottom up approach. Da. Ljudski pristup je prosto poštovanje čovjeka preko puta. Sjajno. Hvala ti, Andreja. Evo, mi se sada približavamo, ovo je drugi minut. Kraju časa. Kraju časa, tako je. Kao uskoro će da zvoni. Svakako nastavljamo, imat ćemo pauzu 5 minuta i nastavit ćemo sa Jelenom Adamović na temu gde se sve sakupljaju i obrađuju podaci građana i da li građani imaju slobodan pristup. I kako si spomenula i te lične podatke, Andreja, i sve, mislim da super se nadovezujemo na ovu temu. Svakako pišite pitanja ako se inspirišete i nastavit ćemo svi zajedno diskusiju i u ovom narednom bloku. Tako da hvala još jednom, Andreja. Hvala i vama i nadam se da je barem nekog se malo počeškala po glavi i zainteresovala za otvorene podatke. Kako ne. Ja bih samo pozvala sve, samo da pokušam ovaj link da podelim sa vama, da ukoliko želite da se umrežite i sa našim gošćama i uopšte sa HeatSpace organizacijom, imate neki predlog ili slično, možete upisati ovdje na ovom spreadsheetu i ostaviti svoj mail ili neki kontakt gdje možemo da se prosto zajedno umrežimo i da nastavimo i diskusije na ovu temu. Hvala svima. Imamo još kao 1 minut, 59 minuta. Sad ćemo oko reklama, imam samo 30 sekundi. Samo link je isti ovaj ili...
Evo, link je u chatu i bit će u toku druge diskusije, bit će u chatu, tako da moćete i tokom, moćete i učitnici tokom samog panela da pišete tamo ostate podatke. Nema problema. Hvala vam, vidimo se za minut ponovo. Vidimo se za 5 minuta, zapravo imat ćemo malu pauzu. Dobro. Da, popijemo vode i sve što u pete za sada se vidimo. Tako je, da, vidimo se uskoro. Ćao! Ćao!